Brutalni pritisci na Srbiju zbog sankcija Rusiji ne samo da su sve prisutniji, već po svemu sudeći prelaze i ucene i diplomatska ratovanja na relaciji Sjedinjene Američke Države i Evropska unija protiv Rusije. Kada se pomenu sankcije, scenario se poslednjih dana sveo na ili će Srbija uvesti sankcije ili će Srbiji uvesti sankcije. Kulminacija uslovljavanja očekuje se 6. oktobra u okviru samita povodom formiranja Evropske političke zajednice u Pragu, na kom prisustvuje predsednik Aleksandar Vučić. On je povodom pritisaka rekao da se ne bori ni za Putina, ni za Bajdena, već za žene i muškarce Srbije, za naše roditelje, našu decu i ovu zemlju. Istakao je da će se za pritiske na Srbiju angažovati i političke stranke i mediji. Reakciju je zaoštrilo i potpisivanje plana konsultacije Ruskog i Srpskog ministarstva spoljnih poslova, mada se radi o tehničkom dokumentu koji je doduše došao u najnezgodnije vreme. Mi večeras u Sjajanju pitamo kako postupiti dok se smanjuje manevarski prostor, koji zbog čega zaboravlja da Srbiji nije otvoreno poglavlje 31 koje se odnosi na usaglašavanje spoljne politike. Da li će Evropska unija da ode toliko daleko i da blokira put Srbije ka Evropskoj uniji? Ja sam Silvija Slavnik, vi pratite U Sjajanju. Večerašnji gosti sa mnom u studiju su gospođa Suzana Grubješić, potpredsednica Centra za spoljnu politiku. Poštovanje i dobroveče. Dobroveče. Gospodin Miroslav Stojanović, nekadašnji dopisnik iz Nemačke za dnevni list Politika. Poštovanje, hvala vam što ste U Sjajanju. Hvala na pozivu. Srbija sasvim sigurno 210 dana uspešno balansira kada je reč o uvođenju sankcija. Sve se čini da se taj manevarski prostor toliko smanjuje da postaje tesan. Da li vidite bilo sada kakvu dalju šansu za balansiranje ili je ovo došao kraj za konačnu odluku? Pa ne znam da li je došao kraj, ali naravno situacija biva sve dramatičnija. I nešto od naziva vaše emisije U Sjajanju se već pravi jedno političko. I u tim okolnostima ponekad i neke krajnje bizarne stvari mogu da dobiju posebnu dimenziju. Vi ste pomenuli ovo potpisivanje jednog tehničkog sporazuma. To bi u nekim drugim okolnostima bilo zanemarljivo i gotovo niko ne bi primećivo. U ovim okolnostima koje su sada, naravno, rekoh, svaki detalj dobija razmere posebne vrste i neku vrstu predumišljaja. Nisam sasvim siguran u ovoj vašoj najavi da će ključ biti 6. u Pragu. To treba računati da je, naravno, uspeh neke francuske diplomatije što je uopšte došlo do tog samita, jer je na tu ideju Makronovu, koja je saopštena prvi put 9. maja, koliko se sećam, na Dan Evrope, dosta bilo zazorljivosti čak i u zemljama koje inače slede i Makrona, pogotovo recimo u Nemačkoj. Scholz je na toj konferenciji zajedničkoj za štampu sa Makronom rekao to je interesantna ideja, ali ga je hladno primio. Veliki broj zemalja je bio protiv uopšte toga, u samoj Evropskoj uniji. Tako da računam, da ne uzimam ja sada mnogo vremenski taj prostor, zaista mislim da je ovo uspeh francuske diplomatije, da su rešili te nesporazume da bi se to sazvalo. Ne očekujemo tog skupa da će on praviti neki rezolutni dokument. To je jedna forma sada gde će sigurno biti ključna tema u ratu u Ukrajini i to svrstavanje da niko ne štrči. U tom smislu, generalno, će biti naravno indirektno pritisak na Srbiju, ali ne verujem na tom samom skupu da će to nešto direktnije biti. Gospodine Grubješić, šta vi očekujete od tog skupa 6. Praga? Da li mislite da će tada biti konkretni i pojačani pritisci, s obzirom na to da smo od državnog vrha čuli da će upravo taj datum biti mesto i vreme kada će posebnost ne samo 27 članica Evropske unije, nego više od 40 zemalja koje će učestvovati i tražiti od Srbije da se što pre opredeli? 44 zemlje su pozvane, znači 27 članica plus kandidati, plus one koje neće ući u Evropsku uniju, ne žele iz raznih razloga, poput Norveške, Islanda, Švajcarske, Lihtenštajna, a tu će biti, gle čuda, i Velika Britanija koja je izašla iz Evropske unije, ali želi da očuva veze. Ta evropska politička zajednica treba da posluži kao jedna politička asocijacija koja će bliže povezati
zemlje izvan Evropske unije sa članicama. I sad, da bi ona zaživela i sve, osnovna ideja je da se pozovu zemlje koje dele iste vrednosti. A iste vrednosti podrazumevaju i istu ili zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku. Pa u tom smislu, tu su zemlje koje su sve uvele sankcije Rusiji, zato što izvan političke zajednice ostaju samo Rusija i Belorusija od evropskih zemalja. Pozvana je čak i Turska, i Turska će biti, s kojom je prilično turbulentan odnos s vremena na vreme, ali Turska takođe nije uvela sankcije Rusiji. Pa sad vidjet ćemo. Ja mislim da će ne na samo možda sastanku, ali ti neki bilateralni susreti, vi ste na jednom velikom skupu, to sigurno da će biti pitanja šta je sa Srbijom. Zašto se Srbija još nije odlučila na takav korak. Ali vi ste i u samom uvodu rekli da nam ne daju da otvorimo to poglavlje 31, koje se tiče upravo zajedničke spoljne i bezbednostne politike, ali da se mi bez obzira na to usaglašavamo. Da li je to nefer? Ako nije otvoreno poglavlje 31 koje se odnosi na bezbednostnu, odbrambenu i spoljnu politiku, makar formalno, pravno, jer to onda znači, ako se dobro čita to pravo što se tiče poglavlja i klastera, Srbija nema razlog da se nužno usaglasi sa tom politikom. Ali iz istih razloga, razlozi su sankcije prema Rusiji, nije to poglavlje otvoreno 2014. odnosno nije dat izveštaj u skriningu, nije nam poslat, pa samim tim ne možete da izradite pregovaračku poziciju, ne možete da otvorite to poglavlje, odnosno taj klaster. Dakle, to su isti razlozi, jer mi smo se do 2014. usaglašavali 100% skoro. Od 2014. je taj procenat pada. Pa je jedno vreme i malo poraste na nekih 60-65%, pa opet padne, ali razlog je taj što nismo uveli sankcije Rusiji, pa nismo do skora uveli sankcije ni Belorusiji, pa nismo, recimo, uvodili sankcije zemljama za koje smo procenili da ne mogu biti značajne prilikom glasanja u raznim organizacijama u koje Kosovo želi da uđe i tako dalje. Dakle, to je razlog zašto to poglavlje nije otvoreno. Sad ga tek neće otvoriti. A moje pitanje, evo vi kažete sad ga tek neće otvoriti, moje bi bilo potpitanje da li može da se očekuje određena dobra volja Evropske unije da ponudi otvaranje tog poglavlja kada je reč o spoljnoj politici, ako već zahteva sankcije od Srbije, ili to definitivno ne ide tako kada je reč o integracijama i postoje ti jasni principi? Ako mogu samo na ovu vašu oko fair odnosa. Fair odnos je naravno nešto što je krajnje racionalno, ali je preovlađujuće ono što se zove real politika. I ja govorim o tim okolnostima. Recimo, evo, Suzana je pomenula to da kriterijum za sazivanje, osnovni kriterijum koji je Macron tada saopštio, geografije i vrednosti. Znači, geografija da to budu zemlje koje su sa evropskog prostora i koje dele zajedničke vrednosti. Međutim, sve je to krajnje fluidno. Recimo, vrednosti čak i u okviru Evropske unije ne dele svi na način koji bi bil potreban. Recimo, vi znate koliko je bilo sporova sa Poljskom, sa Mađarskom i tako. Onda Turska, ona naravno neće nikada postati očigledno član Evropske unije. I svojevremeno je čak i Merkelova, pa od Kohla je to kretilo, njima je nuđeno takozvano privilegovano partnerstvo. I ovo što se dešava sada sa evropskom političkom zajednicom liči pomalo na to privilegovano partnerstvo koje se nudi zemljama koje nisu članice Evropske unije i koje bi mogle jednog dana, dalekog dana, ko zna kog, jer je očigledan otpor u Evropskoj samoj uniji i nosilac tog otpora je upravo inicijator ove zajednice Macron, da nema prijema nove članova dok Evropska unija ne bude u mogućnosti da bude vrlo efikasna u odlučivanju. A ta efikasna odlučivanja je komplikovana zato što do sada važi taj konsenzus koji je, ne možete ga pomeriti. Macron je izašao sa idejom
da se glasa većinski oko mnogih tema. Njega je podržao i Scholz, ali 13 zemalja je odmah potpisalo protestno da nikad neće to prihvatiti. Tako da, recimo, u oči ovog skupa u Pragu, te krupne prepreke koje se tiču efikasnosti unutar Evropske unije, da bi ona mogla da zaista u nekim situacijama, kao što su ove kritične sada, da može jedinstveno da deluje, nisu otklonjene. I tako da, ja računam, naravno, jedna strana je ovo da vi principijelno treba da pustite zemlju koja nije još uvek blizu Evropskoj uniji, da ne mora prosto da se usaglašava u spoljnoj politici, pogotovo što rekoh i u samoj Evropskoj uniji, kad su spoljnopolitičke teme, vrlo je retko dolazilo do jedinstva, zato što tu su nacionalni interesi bili jači od onih trenutno. Pomenut ću sada i situaciju, recimo, u Italiji, koja je interesantna, naravno. Buduća premijerka italijanska ide na, ona naravno kritikuje Rusiju i hoće da pruži podršku Ukrajini potpuno, bezrezervno. Pitanje je kako će njeni koalicioni partneri to pratiti, ali hoću samo jednu rečenicu iz njene proklamacije. Nacionalno pravo je jače od evropskog prava. Ona ide tom linijom kojom su, recimo, krenuli Mađari u nekim situacijama, Poljaci u nekim situacijama, ali je sada se trenutak takav da je potrebno jedinstvo u odnosu na ono što se zbiva u Ukrajini. Da, ali kada se sve ovo čuje, da li vidite Evropsku uniju više kao totalitarnu, a manje kao demokratsku? Ne, samo što su se okolnosti promenile. Vi ste rekli da se odluke donose nekad jednoglasno, ali recimo ono što je prilično opasno za neki prekid pregovora, odluke se donose kvalifikovanom većinom. Ovo što Evropski parlament preti, Evropski parlament će uraditi, doneće rezoluciju, pozvaće zemlje članice, pozvaće komisiju, kako ide procedura. Trećina zemalja članica, znači 9 od 27 ili Evropska komisija, daju predlog savetu koji se izjašnjava o prekidu pristupnih pregovora. I to kvalifikovanom većinom. Znači, tu nema prava veta. To je isto jedna od specifičnosti odlučivanja u samoj Uniji, da se neke odluke donose kvalifikovanom većinom, neke odluke se donose jednoglasno uz pravo veta. E sad, druga strana medalje, što se odluke jednoglasno donose kod otvaranja, zatvaranja poglavlja ili klastera, kako god, kod otvaranja i zatvaranja pregovora. Dakle, u tom čitavom procesu koji je za nas bitan i za svaku zemlju kandidata, odluke moraju da budu jednoglasne. I eto, samim tim ste imali veto Grčke na prijem Severne Makedonije, pa Bugarske, pre toga Slovenije, Hrvatske i tako dalje i tako dalje. Ali nije, hoću da kažem, to je jedan od ovo što Evropski parlament radi, to je takođe jedan od pritisaka i to vrlo očigledno. I protiv toga treba reagovati. Naravno da bi prekid pristupnih pregovora bio loš za Srbiju, da to ne treba da se desi i treba učiniti puno napora da se to ne desi. Znači, sa njima razgovarati na drugim mestima i tako dalje. Ja, koliko sam videla, izvestila za Srbiju, Vladimir Bilčik dolazi u petak, razgovarajući sa predsednikom Vučićem. To je dobar put da postoji ta komunikacija, da vidimo da li je moguće da ti neki radikalni glasovi u Evropskom parlamentu, ti njihovi jastrebovi, takozvani, da li je moguće da će oni dobiti većinu za takvu jednu rezoluciju koja će možda, nije obavezujuća, nije pravno obavezujuća, ali imaće nekog političkog odjeka. Možda će se nešto zakotrljati posle toga. Ne smemo da rizikujemo. E sad je pitanje koje će biti i za vas i za gospodina Stojanovića. Šta može da se očekuje? Kako će glasati evroparlamentarci? I da li zaista može da se desi da Evropski parlament definitivno i dobije to što su tražili određeni poslanici za prekid pregovora sa Srbijom? Pa treba naravno podsjetiti vaše gledalce da je ova formacija veoma jaka.
socijaldemokrate. Druga po snazi. Oni su druga po snazi u Evropskom parlamentu, ali su uticajni i van parlamenta. Zato što, recimo, nažalost, sada je desnica krenula neki pohod po Evropi, pa je Švedska, pa evo sada Italija i tako, ali recimo iz socijaldemokratske je kancelar u Nemačkoj. To je također važna činjenica i zbog toga, kažem, to je jedna uticajna grupacija i bez obzira na tu formalnu stranu da oni ne odlučuju, da nije obavezujuće, odnosno odlučuju o rezoluciji, to je neka vrsta političke artiljerijske pripreme, pravljanje atmosfere u kojoj se onda lakše povlače ti radikalni potezi kažnjavanja ili nekažnjavanja. Međutim, ja računam da je sada vaganje u Evropskoj, među liderima u Evropskoj uniji, da li Srbiju gurnuti ili prigrliti. I vagaće se na neki način verovatno te dve stvari. Jer ako idu da smanjuju uticaj Rusije, što im je bilo i pre rata u Ukrajini jedna od tako važnih tema, a pogotovo posle rata u Ukrajini, to je dobilo još dramatičnije neke forme, koliko je u interesu same Evrope da nas na neki način time malo odgurnu od sebe. I verovatno će prevlast jedne ili druge se odlučivati uskoro. Nema mnogo vremena, verovatno, da nas ne dovedu u situaciju ili-ili. To su najopasnije situacije kad nemate nikakvog manevarskog prostora. Taj tamni vilajet. Ako učinite, kajaćete se, ako ne učinite, kajaćete se. Ja ne verujem da ne bar u neko dogledno vreme na sankcije o kojima se govori, nikad se ne ulazi tako baš u duboku vodu odmah, nego se ide na neki način čak i u toj kaznenoj, da grubo kažem, politici na malo postupniji način. Pa naravno, mislim, diplomate bi valjda trebalo da znaju da pritisak može da se vrši do određene mere. A da može da se desi da onaj koga pritiskate prestane da sarađuje. Pa to nije cilj, valjda. To je onako abeceda te neke diplomatije. Da, ja na to i računam, da izmerite, da je taj manevarski prostor u tako tome. Tako je, da izmerite taj pritisak, ništa više od toga. Dobro, ali dakle, da li možete da prognozirate ili šta su očekivanja kako bi europarlamentarci glasali kada je reč o predlogu koji smo čuli za samo prekide toga? Da li može da se dođe do te većine ili ne? Zavisi će od nekoliko faktora. Prvo, unutar same grupacije kad krene taj nacrt, pa se podnose amandmani i sve. Vi sad u celom tom periodu možete da reagujete, ali ja se bojim da je dosta zapostavljena ta saradnja sa Evropskim parlamentom. Ranije je to bilo mnogo intenzivnije i to taj posao je uglavnom obavljala Narodna skupština, odnosno poslanici su taj posao obavljali, te intenzivnije saradnje sa europarlamentarcima. Sada sa ovim sazivom Evropskog parlamenta od 2019. godine nisam primetila da postoji tako intenzivna saradnja, ali su umjesto toga tu vrstu neke bliže saradnje uspostavile pojedine opozicione stranke i aktivisti, deo nevladinog sektora i tako dalje. Koji se i zalažu i za sankcije, za usklađivanje te politike. Pa ne svi, ja mislim. Ne svi, ali neki broj njih. Neki deo njih. A tu se, mislim, imate 7 poslaničkih grupa, znate tačno koje su kakve. Sa svima njima mora da se i radi i razgovara. Ono što njih je dosta, ja to znam, to je ogromno, ali imate makar i ove sve izvestioce za region sa kojima to treba da se obavlja. Ono što se za sada može čuti u javnosti, kako bi te sankcije izgledale ukoliko sankcije koje bi bile prema Srbiji, s obzirom na to da smo mogli da čujemo ovih dana da se situacija zateže do te mere da ili će Srbija uvesti sankcije Rusiji ili će drugi uvesti sankcije Srbiji. Navodi su da bi te sankcije mogle da budu u vidu povlačenja investicija, čak skidanja sa bele Schengen liste, naravno, kao što sam pomenula malo pre, prekid evropskih integracija i dotok novca. To bi zemlju potpuno prebacilo negde retrogradno, strašno, a i same sankcije Rusiji bi zemlju dovele do strašnog problema kada je reč o gasu.
jer naravno ne mogu da licitiram sa tim scenarijima. Svaki od tih scenarija je sumoran, ali bi ovo što je Suzana pomenula, znajući taj politički reljef u Evropskom parlamentu, nikakvih problema verovatno ne bi bilo da se progura ta rezolucija. I pitanje je naravno kolike su naše mogućnosti, a i spremnosti da predupredimo nešto od toga, da preventivno učinimo. Zato što tamo su, recimo, zeleni će biti veoma žestoko za to. Mm. Onda konzervativci, koja je najjača grupacija, više nisu u nekoj situaciji da budu pokrovitelji naše. To je jedno vreme jedan deo te formacije narodnjaka tamo, dok je Merkelova još bila u Berlinu, moglo da se animira i da tražimo neku vrstu ne prevelike zaštite, ali ipak koliko toliko komocije da možemo nešto da saopštimo, neki naš stav. Sad je situacija drugčija. Vrlo je malo tu političkih snaga u Evropskom parlamentu koje bi nas branile kad je u pitanju sankcije Rusije. Zato što gotovo svi su tu. Iako se osjeća već pomalo neka vrsta zamora od toga. Interesantno je da, recimo, lider Hrišćansko-demokratske unije, to je Merkelova stranka, najjača i dalje stranka, pojedinačno najjača, iako je u opoziciji, Friedrich Merz, jedan dosta rezolutan čovek, on trpi žestoke kritike samo zbog toga što u jednom času saopštio upozorenje da postoji ta takozvani socijalni turizam Ukrajinaca. Jer oko 500 i nešto hiljada Ukrajinaca je zatražilo neku vrstu socijalne pomoći u Nemačkoj. Od onih koji su došli, uglavnom su to žene, malo je muškaraca, zato što su oni ostali da tamo budu na frontu. I primetilo se da, recimo, veliki broj tih, koliki je broj, ja to ne znam, dolaze autobusima, vraćaju se ponovo u Ukrajinu i to je verovatno građanima na neki način bode pomalo oči. Tako da on je izišao sa tom što je dosta interesantno upravo on. Međutim, mediji su ga sada žestoko kritikovali jer to iskače iz nekog fronta solidarnosti, bespogovorne solidarnosti. Tako da ja ne verujem da u Evropskoj parlamentu tu bi bilo neke jače političke snage koja bi bila protiv te rezolucije. Da. Predsednik Aleksandar Vučić je danas govorio između ostalog i o pritiscima. To je pratila novinarka informativne redakcije Andrijana Glišić. Također razgovarala je sa političkim analitičarima na tu temu. Mi ćemo pogledati sada njenu priču, a zatim ćemo se vratiti u studio na dalju analizu. Kulminacija pritisaka na Srbiju se očekuje 6. oktobra u Pragu na samitu Evropske političke zajednice, ocenjuju analitičari, i smatraju da će uvođenje sankcija Rusiji biti jedna od glavnih tema kada je u pitanju naša zemlja. Predsednik Vučić poručuje da pritisci tek predstoje, ali da se on ne bori ni za Rusiju, ni za Ameriku. Ja se ne borim ni za Putina, ni za Bajdena. Ni za koga. Ja se borim za ove divne ljude u ovoj fabrici, za svakog od vas ovde, za žene i muškarce Srbije, za naše roditelje i za našu decu. Borim se za ovu zemlju. Baš me briga za sve strane lidere, baš me briga za sve to što oni imaju da poruče Srbiji. Da, postoje brojni pritisci i one će se umnožavati. Ja sam to rekao još pre 4 meseca, da će to od 15. septembra biti nepodnošljivo. Da Amerika i Rusija pokušavaju da sprovode svoje političke interese preko naših leđa, pokazuju saopštenja ambasadora i jedne i druge zemlje poslednjih dana, ocenjuju analitičari. Ne samo da se Rusija i Amerika prepucavaju na ovom području, nego to je jedan od elemenata, nego prosto pokušavaju da pokažu svetu da ne postoji treća mogućnost, nego ste ili za jednu stranu ili za drugu. I svaka treća opcija je za njih u ovom trenutku deluje kao neprihvatljiva. Čini mi se da je to velika greška i da svet ne može da se na taj način deli. Mi smo vrlo principijelni i ne vidim nikakav razlog i nema nikakvog smisla da se prave tolike tenzije u odnosu na Srbiju i da se na nama, za Boga, oni razračunavaju i da prave tu neku dodatnu tenziju.
Diplomatska ofanziva koja je usledila nakon Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i potpisivanja dokumenta o planu sastanaka Srbije i Rusije bez onih na najvišem nivou, išla je u pravcu da Srbija ipak poklekne i napravi određene ustupke, smatra predsednik Udruženja nacionalne inteligencije NIT Bojan Borovčanin. Ovaj period koji sada je pred nama i koji je iza nas u skorijem relativnom periodu, to je nešto što je za očekivati. Radi ovakve neke rusofobije koja je prisutna sada u Evropi, normalno je da oni dušebrižnici koji ne misle dobro Srbiji će iskoristiti ovakvu jednu priliku i situaciju koja se desila. Ali mi ne smemo da zaboravimo da kada je nama bilo teško, Rusija je stvarno bila ta zemlja koja nam je pružila podršku i jednostavno kao prijatelji mi moramo da gledamo sve moguće mogućnosti kako da se izborimo da ipak naši nacionalni interesi i nacionalna pitanja budu na prvom mestu. Srbija nije i neće biti problem, već je faktor stabilnosti i zemlja koja radi na razvoju regiona, tako da nije na mestu tretirati nas kao faktor koji destabilizuje, zaključuju sagovornici Kurira. Andrijana Glešić, Kurir televizija. Dobro, hvala Andrijani. Gospođo Grubišić, da li vidite ovde Srbiju kao mesto koje je poprište sukoba dve strane i da se nalazi baš sada između dve vatre, naročito kada se vide prepiske dva ambasadora, ambasadora Rusije, ambasadora Sjedinjenih Američkih Država? Pa ja mislim da nije dobro to, zato što to dodatno komplikuje situaciju u zemlji. Dok Srbija bi u nekom normalnom vremenu trebalo sama da izabere svoj put u skladu sa sobstvenim interesima, u skladu sa sobstvenim željama i tako dalje. Ali ovo nisu normalna vremena. Ovde je ne podela u Evropi, nego pa ne postoji niko ko nije izgovorio da je pala gvozdena zavesa od Baltika do Crnog mora. Samo je pitanje s koje strane se vi nalazite. Ja želim da Srbija uvek bude na pravoj strani. Ništa više od toga. Te ništa više od toga. Tako da, pritisaka će naravno biti. Ja ne bih isključila ni jedan od ovih scenarija. Koliko god nam se čine loši, ja to ne želim o njima da pričam, da ih prizivam, ali sve to jesu opcije u ovakvim vremenima kada je jedan rat koji je lokalizovan trenutno na području Ukrajine pretvoren u globalni i trgovinski i ekonomski rat. Tako da, mislim da svako tu sad ko gleda svoje mesto, ipak treba da ima na umu nekoliko činjenica. A za Srbiju to posebno važi. Mi nismo politički neutralna zemlja. U procesu smo pristupanja Evropskoj uniji. Nismo ni neutralni prema ratu u Ukrajini. Pa mi smo sve vreme glasali u Ujedinjenim nacijama za rezolucije kojima se i osuđuje agresija Rusije na Ukrajinu i tako dalje. Znači, mi smo već, tako je, ne želimo da priznamo te rezultate referenduma. Ja se nadam da je ovde mnogima u Srbiji jasno da ovakvi rezultati referenduma, pripajanja, aneksija ovih teritorija otvara put za Kosovo da se priključi Albaniji, na primer, da to bude isto jedna od posledica ovoga svega, baš kao što je kosovski presedan poslužio Putinu da uradi ovo što je uradio najpre sa Južnom Osetijom, Abhazijom, pa sa Krimom, pa sad sa ove četiri ukrajinske oblasti. Dakle, to su sve stvari na koje zaista moramo da obratimo pažnju, ali da pre svega imamo na umu naše sobstvene interese. Da li je naš interes da mi ostanemo možda izolovani? Je li naš interes da ostanemo zaboravljeni, kako je govorio i bivši američki diplomata Cameron Manter? Da, nećemo vas kažnjavati, ali samo ćemo da vas zaboravimo, da vas ostavimo onako. Pa ja mislim da to nije naš interes. Jer ništa onda neće biti isto. Neće biti isti ni razvoj, ni ovaj ekonomski oporavak Srbije, ni životni standard na koji su se ljudi navikli. Ništa posle toga neće biti isto. Ali da li Evropska zajednica može da Srbiji, uslovno rečeno, stavi plus baš zbog toga što neće priznati referendum koji se odvija u četiri oblasti, s obzirom na to da li to pokazuje da ipak postoji principijelan stav kao što je glasanje protiv agresije na Ukrajinu i da to doživi kao ipak jednu racionalnu politiku koja neguje vrednosti?
Ne, neće naravno to prenebreći da kažu da je to u redu, ali ne verujem da je efekat toga takav da zaborave recimo ovo insistiranje na sankcijama. Ja, međutim, ja sam novinar i nemam nikakve državne i druge informacije koje država kad odlučuje nekim rezonom, vaga šta je to državni interes u ovom času. Ja mogu kao čovek da kažem šta bi ja želeo, ali to nema mnogo značaja. Zaista je ovo situacija, ja stalno ponavljam tu metaforu koja je strašna, taj tamni vilajet, ako učinite, kajat ćete se, ako ne učinite, kajat ćete se. I mene krhka nada me malo drži u tome da nije interes, recimo, Evropske unije, pre svega da pravi ovde na Balkanu, gde je uvek rovito, jedno nesigurno tle sa Srbijom koje uvek je proglašavaju neku vrstu stožera, tu i statike Balkana. Tako da ta krhka nada me drži da će verovatno na neki razumni potezi se povlačiti i da ćemo mi ulaziti u tu malo dublju vodu gde ne isključujem na kraju i taj da odnos prema Rusiji da bude malo reskiji nego što je trenutno. Ali ja nemam, kažem, ne mogu da govorim o državnom, šta će država da učini, jer ipak je to skup raznih informacija gde se vaga plus, minus i tako dalje. Ja mogu utiske samo. U ovom času je to krajnje zaista delikatno. S jedne strane, pomenuo sam to, Evropi je interes da ovaj balkanski deo koji je uvek tako politički trusno područje ipak stabilizuje. Da li će ga stabilizovati ako bude naša zvanična politika i dalje protiv sankcija, da li je to onda interes recimo da ga destabilizuje? Ali ja ne znam koliko će naš interes biti državni, koji jeste sada izričit da nisam čuo da se to promenilo, da smo mi protiv sankcija. Da, ali kada se kaže Srbija kao stožer na Balkanu, čuli smo da je predsednik govoreći o pritiscima, govoreći o hibridnim dejstvima i uticaju medija, navodio primere da se Srbija vrlo često nekako karakteriše kao destabilišući faktor ovog regiona, zemlja koja je tu nekako najproblematičnija u celom ovom podneblju, i rekao je da će se u narednom periodu upravo sva ta hibridna dejstva još više dešavati preko, kako se razvoja političkih stranaka i medija. Na koji još način sva ta hibridna dejstva i da li ih primećujete? Je li se to misli na spoljne ili na unutrašnja? Pa ja mislim da ima jednih i drugih spoljnih koliko hoćete. Pa poslednje što je bilo, pa već smo zaboravili one silne dojave bombi kad je maltene pola ovde institucija bilo paralizovano svaki dan, i škole i bolnice i aerodromi i tako dalje. Mislim da takve stvari predstavljaju onaj egzemplar hibridnog rata i hibridnih dejstava protiv Srbije. U suštini, sve je pitanje cene koju ste spremni da platite. Da nešto uradite i da nešto ne uradite. Da. Bukvalno se na to svodi. Ja tu kalkulaciju, po mom mišljenju, znam. I znam šta bi bilo bolje. Ali to ne znači da sam ja u pravu i apsolutno ne znači da tako možda većina građana u ovoj zemlji misli. Ali, Bože moj, hajmo da pogotovo izbacimo sve emocije iz razgovora, a u donošenju odluka tek i usresredite se na pragmatizam, a naročito sada geopolitički pragmatizam, to je ono što određuje nečiju budućnost. Evo, pomenuli smo i taj 6. oktobar. U javnosti se on posebno ističe. To će biti samit u Pragu, gde će biti formiranje Evropske političke zajednice. Predsednik Aleksandar Vučić će boraviti. Ja ću pročitati šta je danas izjavila premijerka Ana Brnabić povodom toga u vezi sa pritiscima. Ona kaže: pokušala sam i danas da razgovaram sa zvaničnicima Evropske unije. Tu ne postoji nikakav prostor za razgovor. Oni nas ne čuju. To su brutalne ucene i pretnje. Kada sam pričala sa predsednikom, bio je ljut, jer su ti pritisci do te mere neprincipijalni. On sada treba da ide 6. oktobra u Prag, gde će se održati prvi sastanak Evropske političke zajednice. Bukvalno su svi rekli, videće Vučić kako će se provesti tamo. Tamo će biti odnos 40:1.
ono što smo malo prepričali, ne 27 prema 1, nego 40 prema 1. Vi ste u jednom trenutku malo pre rekli da ni ne vidite da će to biti sada poseban deo gde će se izvršiti određeni pritisci na Srbiju. Ipak šta mislite sada u ovom trenutku, šta je ono što bi moglo posebno da se traži? I još i drugo, toliko se pričalo o formiranju političke evropske zajednice. Šta sada predstavlja taj prvi samit koji se održava u Pragu 6. Ja upravo iz tih razloga, pošto ona prvi put će to da se sastane, ne znam kakav je dnevni red zaista, ali je teško očekivati da na startu, gde ona treba na neki način da se pomalo konstituiše, da izlože svoje principe na kojima će inače funkcionisati i kako će uopšte taj dijalog između onih koji su unutar Evropske unije i onih koji su izvan nje i oko kojih tema. Macron je pomenuo bezbednost, pomenuo solidarnost i to su dve teme koje će biti neposredno saticati nas. Bezbednost se naravno u ovom kontekstu naravno tiče rata u Ukrajini i potrebe da Evropska unija, odnosno Evropa kao kontinent, deluje jedinstveno jer je Evropska unija već na neki način potpuno homogenizowana. I solidarnost. To su opet druga strana te iste medalje. Treba biti solidaran i uskladiti se sa tom politikom. Ali zašto kažem, ne očekujem od samog skupa koji će biti više revijalan. Treba 44 lidera da sede za tim stolom gde ne verujem da je pripremljena unapred, recimo, neka rezolucija, iako se to priprema taj skup odavno, naravno, jer rekoh, ovo i to je za mene zaista uspeh ove francuske diplomatije da je to nametnuo kao neku važnu temu i to je dobro došlo i Česima koji u ovom času predsedavaju, jer svaka od tih zemalja koje na pola godine predsedava hoće da ima jednu veliku temu u tom svom delu od tih pola godine. Česima je ovo dobrodošlo jer njihova specifična težina kao zemlje nije takva da bi mogli da nametnu nešto svoje. I u ovom času njima dobro dođe da se jedan takav skup održava upravo u vreme njihovog mandata, ali ne očekujem, rekoh, iz ovih razloga što je to tek početak, da će oni ključnu temu staviti Srbiju. Da, ali da li možete sada da pojasnite ono što ja nisam shvatila, jeste šta će se tačno desiti 6. oktobra, da li će tada da se pravi prvo formiranje ili samo preliminarni razgovori, a i drugo pitanje, da li definitivno vidite Srbiju kao članicu ili je to ipak ona priča da je to samo neka bleda alternativa Evropskoj uniji? Pa nije alternativa i ne bi trebalo da bude ni čekaonica za članstvo, ne bi trebalo ništa od toga da bude. Trebalo bi da bude jedan novi oblik asocijacije za bliže povezivanje kandidata i onih koji nisu kandidati sa zemljama članicama. Nama kao kandidatima odavde sa Zapadnog Balkana je bitno da budemo u toj asocijaciji zato što se govorilo u govorima je Macron govorio sad kako će tačno sve to da izgleda, kakva će da li će uopšte imati tu neku strukturu, organizacionu, šta će, to tek treba da vidimo. Ali u njegovim govorima i u tim idejama koje su bile oko formiranja same zajednice, rekao je da bi kandidatima trebalo ponuditi nešto više od tog kandidatskog statusa, a dok ne dođu do članstva, dakle, da ne samo te redovne sastanke i sve ostalo, nego su pominjana i sredstva. Sve ono što piše u suštini u novoj metodologiji o tom faznom pristupanju, sve to opet i ta nova metodologija je na predlog Francuske i usvojena. Dakle, ta ideja već neko vreme se kuvala dok sad nije došlo do realizacije. Vi ste rekli, malo je Nemačka bila rezervisana, ali dogovorili su se. Malo je negde Francuska Nemačkoj popustila, Nemačka popustila oko toga, tako da sad ih je ovaj rat u Ukrajini i ruska agresija u suštini približio dosta. Makar je to najmanji zajednički imenilac trenutno u samoj Evropskoj uniji, a žele da se zaokruži
čitav evropski prostor, i bezbednostno, i spoljnopolitički, i energetika je tu jedna važna tema, transport je važna tema, ekologija, sve su to teme koje bi trebalo da ujedine ceo evropski prostor. Pa nama je tu mesto, nije nam valjda mesto izvan sa Rusijom i Belorusijom. Da. Da prokomentarišemo i današnju izjavu nekadašnje kancelarke Nemačke Angele Merkel. Ona je rekla da Putina treba shvatiti vrlo ozbiljno, ali je govorila i o danu posle. Da planeta pre svega treba misliti o danu posle rata u Ukrajini. Da li je to prerano pričati o danu posle rata i danu mira koji je sasvim neizvestan, ili je veoma odgovorno i zaista svi treba da se zapitaju i usmere negde pažnju i na dan posle? Pa uvek mora da dođe dan posle. Svaki rat se završi nekim pregovorima, bez obzira koliko rat traje i kako će ti pregovori se završiti. Naravno, Evropa će postojati i posle ovoga. I to je pitanje, naravno, ima jedna Andrićeva lepa rečenica da će sve ovo danas jednom biti juče. Znate. I u tom kontekstu i ona naravno govori. Ona je istina veoma kritikovana zbog tog odnosa prema Moskvi i prema Putinu. Međutim, to je jedan racionalan pristup. Ne možete isključiti Rusiju. I bezbednost Evrope zaista nije garantovana ako je potpuno isključite. I sa tim su nastupali i Macron i Scholz pre nego što je došlo do rata u Ukrajini. Da podsjetim samo, recimo, Scholz je dobio dosta poena u izbornoj kampanji kad je lansirao ideju o novoj istočnoj politici. On je, naravno, kao socijaldemokrata računao da će na onome što su blagodeti te istočne politike čuvene Willija Brandta dobijati dosta poena, i dobio je dosta poena. Njegova stranka je bila gubitnička i to je bilo malo čudo da je on ipak izvukao i stranku i sebe u tim izborima, jer s tim niko nije gotovo računao. Rat je to prebrisao, niko više ne govori o tome. I sada su glavni oslonci politike nekoliko kancelara, i Šredera, i Merkelove, i Šolca, na velikom udaru upravo zbog te zavisnosti koja je napravljena prema Rusiji energetske i prema Kini ekonomske. Preispituje se ukupna njena spoljna politika, ali je ovo, bez obzira što je kritikuju da je ona u senci Putina, ovo je to jedan zdrav rezon. Jednog dana taj dan mora da dođe i morate računati kako ćete se u tom času, recimo, odnositi. Ovaj proces nepoverenja koji je sada zaista dobio dramatične razmere neće za izbledeti za godinu, dve, tri, možda i za deceniju. Ali svejedno, neki novo odnos sa Rusijom mora da se napravi. Da, kao... Pa dobro, dok mi pričamo o danu posle, kancelarka Merkel, danas Evropska unija predlaže i novi paket sankcija Rusiji. Da. Tako da, načekat ćemo se tog dana posle, ali kako će izgledati Evropa posle tog dana posle sa, evo, sada već prekidom dotoka, kompletnim prekidom dotoka gasa iz Rusije, posle ove čudne eksplozije čega god na severnom toku. Neobjašnjive još uvek. Da, pa valjda postoje neki satelitski snimci, pa će se utvrditi. U stvari, kad se zapitate ko od toga ima koristi, onda se dođe do nekog odgovora. Dakle, posljedice će biti visoka cena energenata, deindustrializowana Evropa, visoke cene proizvoda, nekonkurentna Evropa i tako dalje. Ja ne znam da li je to stvarno nečiji cilj bio da Evropa postane takva posle svega ovoga. Tako da ja bih i dalje volela da mogu da slušam kancelarku Merkel i dalje da je ona nekako ostala da upravlja ne samo Nemačkom nego Evropom, ali pošto to nije moguće, mi se prilagođavamo onome što je moguće i što je sada realnost, a realnost je isto da niko ne zna kada će doći završetak rata, jer niko o miru ne govori. Nije se govorilo ni u Ujedinjenim nacijama. Same Ujedinjene nacije deluju prilično paralizovano. Dve zemlje, skoro 200 miliona stanovnika, 7 meseci ratuju. Jedna je
sa najvećim nuklearnim arsenalom na svetu, preti da će ga upotrebiti ne samo u Ukrajini, nego i u ostatku Evrope. Ujedinjene nacije se ne oglašavaju. Ni generalni sekretar se ne oglašava, tako da vrlo loša neka perspektiva. Ujedinjene nacije su uvek bile bespomoćne u ovakvim situacijama i teško je, jer je to važno telo, Savet bezbednosti, uvek se parališe različitim interesima. Dok god postoji to pravo veta, a ono postoji, nijedna od tih ozbiljnijih situacija se neće rešiti. Pogotovo kad se nalaze taj velike sile na jednoj ili na drugoj strani. Ali kad smo već pomenuli ovo što će biti u Pragu 6. oktobra, Macron je u tom svom programatskom govoru pomenuo, recimo, ovo što rekao bezbednost, ali rekao to neće biti kao u NATO, u obaveze, nego će svaka zemlja ići da pravi na neki način jedan dublji prodor u onom što nju u tom času najviše interesuje i oko solidarnosti i bezbednosti. Ali to je sada suženo ovom situacijom gde je rat napravio zaista takvu odsečitu provaliju gde nema prostora mnogo za ovo ili ono, nego samo mora jedno. Da. Tako da je situacija sada zaista veoma dramatična u tome i Suzana je zaista, kad je pomenula Evropu, ja tvrdo verujem naravno to da je Evropa najveći gubitnik ovoga sada. Posle Ukrajine, ipak je Ukrajina tu. Iz političkih i ekonomskih i svakih drugih razloga. Ona rano sada više nema, bez obzira na njenu snagu, to je bilo veliko tržište, to je tehnološki najjača formacija na svetu, ne računajući naravno Sjedine Američke Države, ali kao skupina i tako, i mogla je u nekim boljim vremenima da igra neku političku ulogu i na globalnom planu ne tako prejako, ali kad smo Merkelovu pomenuli, njene inicijative su bile taj Minsk famozni 1 i Minsk 2. Ona je naravno to radila sa Hollandom, tadašnjim predsjednikom Francuske, ali više da bi se pokazalo da je to zajednički i ortački, nego što je Francuska u tom času imala moć. Zato što ona već odavno nema ličnosti neke posebne specifične težine na mestu predsjednika koji skuplja veliku moć po predsjedničkom sistemu kakav je u Francuskoj. Ko se seća recimo Sarkozija sada? Ko se seća Holanda? Njoj je bilo potrebno da to nastupa u tom tandemu Berlin, Pariz. To nije uspelo. Kojih razloga, ko je to torpedovao sada da ne širimo temu, ali to jeste bila izvorna evropska inicijativa mirovna, koja je mogla u tom času možda sačuvati tu tragičnu Ukrajinu, jer je davala tamo autonomiju poveliku ovim oblastima koje će sada se pripojiti Rusiji. To je činjenica koja je sasvim sigurna, bez obzira na priznavanje, niko to neće priznati u međunarodnoj zajednici, ali je teško računati da će Rusija sada to što pripoji reći evo vraćamo to. Da, evo i za posljednje 2-3 minuta da prokomentarišemo i to što je tražio premijer Mađarske Viktor Orban, da će se zahtevati da se narod i građani Mađarske izjasne o sankcijama, to jest o povlačenju sankcije prema Rusiji, jer smatra da je, kao što i ovdje smo konstatovali, da je Evropa najveći gubitnik i da treba sada da se nekako krene dalje. Rekao je, Evropska unija često optužuje Mađarsku da krši evropske vrednosti, ali najviše evropska vrednost je demokratija. O sankcijama su odlučivale, kako on kaže, briselske birokrate i evropska elita. Sada bi to trebalo da uradi narod. Da li mislite da je to pametno, da se okrene pitanje ka građanima za sankcije? Sada? A što nije pitao građane kad je uvodio odgovor, 6 paketa sankcije? Da li je shvatio možda da nije baš tako dalo rezultata? Može sve to da uradi, nije nikakav problem, ali Mađarska je ipak i članica Evropske unije i NATO, tako da ne znam baš da li će ići u tom pravcu ili samo to govori svojim biračima, ali ne vidim svrhu sada kad je Mađarska već uvela sada referendum za ukidanje sankcija koje su već uvedene. A ovaj 7. paket je interesantan, vrlo ovo što se priprema. Prvo, još nije doneta odluka o određivanju te top cene za energente, ali
ali su uvedene sankcije na izvoz iz Evropske unije, elektronske opreme, opreme za avione i tako dalje u Rusiju, a iz Rusije na uvoz mnogih proizvoda na osobe koje rade u ruskim kompanijama iz Evropske unije. Mi znamo za neke, znamo za bivšeg kancelara Šredera, za François Fillona, bivšeg francuskog premijera Karen Kneissl, bivšu ministarku spoljnih poslova Austrije, ko zna koliko ih ima, koje ne znamo, koji rade u tim savetodavnim upravnim odborima ruskih naftnih kompanija i tako dalje. Ali jedna stvar je izostavljena. Nema sankcija na uvoz dijamanata iz Rusije. Dobro. Interesantan podatak. Hvala vam najviše što ste večeras dali ovako podrobnu analizu o ovako delikatnoj poziciji Srbije. Hvala vam na pozivu. Biće ih još, ja mislim, pošto ovo nije kraj. Da, ovo nije kraj. Ni 6. oktobar nije kraj. Da. A mi ćemo sve to pratiti i informisati gledaoce. Poštovani gledaoci, hvala i vama. Pratili ste Usijanje. Večeras su gostovali Suzana Grubješić, potpredsjednica Centra za spoljnu politiku, i Miroslav Stojanović, nekadašnji dopisnik Dnevnog lista politike iz Nemačke. Ja sam Silvija Slamnik i želim vam prijatno veče uz program Kurir televizije.